zamolio goste da zauzmu svoja mjesta, da vidimo što su ovi prijatelji došli. Hvala. Može malo muzika tiše da bi mogli da, da svi čujem, pošto ja slabo govorim na ovom mikrofonu po prvi put. E, tako. Htio bih prvo da pozdravim prijatelja i priju i sve goste ovdje koji su došli i familiju kompresu. Mi smo došli po Snaju, da prosimo Snaju za mog rođakovog sina Valtera. Kao što svi znamo, deca se volu, to nam je najvažnije. I neka su živi i zdravi, i puno djece, puno ljubavi, puno sloge i puno zdravlja i želimo svi mi kao familija. A možemo pitati? Ajde, možemo da pitamo i to. Ja bi sada prvo da pitam Snaju. Prvo mladoženje. Pa dobro. Pa da bi imaj prednost, da. Ali dobro, za večeras ćemo ovako. Iako smo putovali dva dana i dve noći čak iz Engleske, nije lako. Isplatilo se, pošto sam vidio večeras prvi put moju Snaju, našu Snaju. Svaka čas za njene roditelje koji su ovako stvorili ovo lepo, zlatno i čestito dijete. I mi ne žalimo toliko što smo došli. Čak i iz Engleske na drugo ostrovo. Za naš Snaja znači jedno veliko bogatstvo. Jedno veliko, ne znam kako bi vam rekao, najveća radost u našoj kući je Snaja kad dolazi. Prvo ćemo pitati, kao što rekli ste, da pitamo mladoženje. Moramo tako. Valtere, da li si ti... Ajde malo ustavi. Hoćeš ti... Valtere, jesi ti zatim da bi ti oženio Klaudiju za čitav tvoj život. Zatim, svaka čast, jasno i glasno. E, sad idemo da mi čujemo šta će da kaže Snajka. Malo, lakni noge da ne bi javno pitisnio. Evo ovako. Snaja, Klaudija, da li si ti zatim uzmeš Valtera za čoveka, za čitav život tvoj. Zatim. Svaka čast, jedan aplauz za mladence! E, toliko od mene, sad će... Evo, prijatelj i prija, ovdje su, da li prijatelj, mi bi da otvorimo ovu flašu ako vi dozvolite. Ti prijatelj otvori, ti si nazad. Daj Bože. Najslađa mi je. Konobar. Jedan konobar molim. Daj to ovo za vino, ali nije vino. Thank you.
evo sada ovaj prijatelj, moj starac da primi čuturu od prijatelja Sejada. Da podigne Snajka tri puta čuturu i onda ispruši. Sad idemo za Klaudiju da podigne čuturu. Prvo snajk. Klaudija. Evo Valter. Dobro. Tri puta. Podigni čuturu tri puta. Još jedan put. Ovo je, bravo. Idemo sad, Klaudija. Dva puta. Tri puta. I sad ponovno. Klaudija. Ovo je i prija Zorica. Evo i prija da podigni čuturu. Prikane. Da vidimo sad koliko vredi ova naša mlada, vaša znaj. Otišla Vera, otišla već. Idemo za darovanje za Snajku. Ko je šta poneo familije da daruje Snajku. Idemo prvo od sve krve. Ajde, siđi dole. Jedno je, bolje ovdje. Aplauz. Svaka čast, mladoženja.
ali ko još nešto da nam znajte. Da vidimo sve krva. Evo sve krva joj daje jednu prelepu, prelepu narukvicu kraljevsku. Svaka čast za sve krvu. Mersači u pitanju. Ima još, ima još, ima još. Evo jedna prelepa ogrlica. Jedan prsten, Versace, sve u kompletu.